Pa, svakako da je ono najupečatljiviji utisak na mene što se tiče afričkog futbala ostavilo to da svaka ekipa ima po jednog vrača i da se ogromno sredstva izdvajaju za tog čoveka. Oni veruju u to, ne samo futbaleri, znači kompletan ta crna populacija, oni veruju u to i ima nešto što je fakata, to je ako nešto postoji 3-4 hiljade godina, znači da ima nešto. Oni to zovu džuđu, te vrađbine njihove. Da li je moj džuđu, moj Krstić bio jači od njihovog, ja to ne znam, ali činjenica je da sam i ja u tim njihovim molitvama i vrađbinama bio svakako zastupljen kao čovjek koga je trebalo zaštititi od tih nekih spoljnih, razumeš, faktora. Dešavalo nam se da nalazimo na gol liniji zakopane piliće, životinje, ovo ono, ali dobro. To svaka ekipa ima, to oni veruju u to, mada su oni, Južnoafrikanci su daleko iznad ostalih zemalja u Africi, ali možeš zamisliti scenu na stadionu gde si igralo svjetsko prvenstvo, finale svjetskog prvenstva, pored stative da nađeš zakopane noge ili nešto. Tako da je to malo, ali to je deo njihove kulture i oni veruju u to. I ne brane se protiv toga, jer oni probaju da se zaštite, ali ako saznaju da im je neko napravio nešto, oni to ne pokušavaju da mu vrate, jer oni se plaše da im taj ponovo ne vrati nešto, tako da oni su tu, eto tako, dosta su, oni recimo ne ostavljaju ništa u slačionici, da ne bi čak i jedan drugome nešto stavili u kopačke ili u papuče, slačionice su čiste, nema ništa unutra, ništa svoje ne ostavljaju. Tako da to je neko verovanje koje su oni, i to je svakako jedna od stvari koje, sve ovo ostalo su neke normalne stvari, ali to je jedna, ja se nisam sreo sa time. Pa sigurno da je Art Media jedna od boljih utakmica koje je Partizan odigrao kada sam ja bio trener. Da li smo mi negde pogrešili, da li nismo imali dovoljno sreće, ali svakako ostaje žal za tom propuštenom prilikom, ali ja se ne vraćam nikad. To je, u fudbalu ne postoji prošlost, samo sadašnjost, čak ni neka budućnost ne može da se planira upravo zbog toga, jer je fudbal nepredvidljiva igra i u fudbalu je sve moguće. Generalno, ponosan sam na ono što su igrači uradili na te dve utakmice, dali su sve od sebe, lopta je ta koja u određenim trenucima mogla je da ode i na ovu i na onu stranu, otišla je na našu veliku žalost na onu stranu, ali dobro, naučili smo, izvukli smo pouke, nadamo se da će sljedeći put biti bolje. Mi imamo priliku da ove godine se izjednačimo po broju osvojenih titula sa Crvenom zvezdom. I ja sam rekao par puta, ja sam zahvalan mojim prethodnicima koji su mi omogućili da ponovno na neki način budem deo Partizanove istorije, ako to uradim kao trener, ali opet to bez njih ne bi bilo moguće napraviti. Tako da pravljanje planova, ono što sam ja pokušavao u prvom sazivu kad sam bio ovde, ono što je Sale Stanović pokušavao kasnije, to je da se napravi jedan sistem u Partizanu koji će funkcionisati bez obzira ko je trener. Na treneru je samo da donese nešto svoje, ali da to mora da uklopi u Partizanov sistem. Po meni Partizanov sistem mora da bude oslonac na igrače iz svoje škole. To su deca koja po 10 neki više godina dolaze ovde, rade sa našim trenerima. Normalno ne mogu svi da izađu, ali recimo i svake generacije neke izađu po 2-3 igrača za prvi tim Partizana, ja mislim da je to suvo zlato. Naša škola je dokazana škola i u Evropi. Tu smo u prvih, neću da kažem, 3, ali u prvih 5-10 škola, što je izuzetan uspeh s obzirom na okruženje u kome živimo, na ekonomsku situaciju u zemlji. Partizan će biti spreman da igra u 3 formacije sigurno u ovom prvenstvu. Broj napadača nije bitan po meni, bitno je sa kolikim brojem igrača mi stižemo u protivničke 16-terac. Evo i trend sad na ovom evropskom prvenstvu, mislim da skoro sve reprezentacije igraju samo sa jednim napadačem, ali svaku akciju završavaju po 4-5 sa 4-5 igrača ispred protivničkog gola, tako da to nije sporno. Uglavnom, imaćemo formacije, ovaj tim Partizana, ja se nadam da je sposoban da menja formacije čak i u toku igre i radit ćemo na tome sigurno. Znači, da bi napravili neki iskorak ka Evropi, mi moramo da budemo prvi u Srbiji. Jer samo na taj način dobijaš priliku da se boriš, ipak je Liga šampiona, da se ne lažemo, znači
top, vrh vrhova, sasvim druga i takmičenje, i filozofija, i futbal je drugačiji. Futbal je drugačiji u odnosu na ovo. Ali mi smo tu, naša realnost je Srbija, srpsko prvenstvo i mi odat. E sad, da li naši igrači treba da se zadovoljavaju time da su prvi u Srbiji? Po meni ne. Po meni ne. Pa ljudi ne obraćaju pažnju, ne prate naše takmičenje. Jedino tako preko tih agenata kad dovedu nekog do Vuku ovde da gledaju nekog igrača koji je zanimljiv. I kroz evropske utakmice. Naše prvenstvo niko ne prati. Da bi bio učesnik Lige šampiona potrebno je dosta stvari, dosta kockica da se složi. Mi sad pričamo o Lazaru Markoviću, o Ninkoviću, o Aksentijeviću, o Ostojiću malom, koji treba da budu nosioci igre Partizana. A onda, s druge strane, razmišljamo o Ligi šampiona. Ok, da se razmišlja o Ligi šampiona, ali ipak mi treba da budemo realni. Neosporno da su njih dvojica veliki talenti, možda i najveći u ovom trenutku koje Srbija ima. Imaće sigurno veću minutažu nego što su imali do sad. Trudit ću se da iskoristim tu njihovu mladalačku energiju koju imaju i tu želju za dokazivanjem. Samo da ih mimoiđu povrede, mislim da u narednom periodu njih dvojica mogu da postanu nosioci Partizanove igre. Ja kažem, mi kada smo dovodili igrače, mi smo se rukovodili pre svega ljudima koji će se uklopiti u sve ono što mi hoćemo ovde. Ja imam poverenje u Stefana Šćepovića, on je reprezentativac Srbije. Mislim da pričati o tome, doveli smo reprezentativca Srbije i da je to pogrešan potez, mislim da je uopšte glupo i pričati o tome. S druge strane, ko je taj ko je proglasio Stefana Šćepovića za netalentovnog igrača? Pa i Ćiro Blažević je proglasio Prosinečkog za netalentovnog igrača, pa je momak napravio to što je napravio. Tako da mislim da ne treba o tome diskutovati. To je bila naša odluka, to je bila moja želja. Ja se nadam da će se Stefan odužiti na pravi način Partizanu, jer njegova je želja da igra sa bratom i to je jedna od stvari kojim smo se mi rukovodili da probamo da iskoristimo tu energiju i taj dodatni motiv. Inače, Stefan Šćepović je igrač koji može da odgovori svim zahtevima Partizana. Prvo, ovo što smo doveli u ovom prelaznom roku je otprilike ono što smo hteli, takvi tipovi igrača. Znači, mi smo hteli u svakoj liniji po jedno, ne mogu da kažem pojačanje, ali po jednog igrača koji će pojačati konkurenciju u ovom timu Partizana. Sigurno ima ovih starijih igrača koji su tu kad bude trebalo. Što se tiče te podrške na terenu, svakako da se puno očekuje i od Gorana Lovrea, i od Ivanova, i od Vlade Stojkovića, koji su ti neki nosioci, gledajući koji će igrati normalno Saša ili Zvonko Vukić. O njima neću da pričam. Mislim da su to igrači koji će na pravi način usmeriti ove neke nove klince koje Partizan trenutno ima i da ih izvedu na pravi put. Svakako da je Danko Lazović jedan od igrača koje bih ja želeo da vidim ovde, međutim njegove ambicije su vezane za Rusiju i za Evropu, a i preskup je obeštećenje, pošto s obzirom da on ima još godinu dana ugovora sa Zenitom, tako da je on u ovom trenutku nerealna opcija za nas. Lazar Marković je igrač koji može da igra na više mesta u timu. Ono što će sigurno biti odlika Partizana ove godine je to da će biti dosta rotacija u toku igre. Tako da, ona početna formacija, ako gledamo po imenima, će se videti samo dok su igrači, dok je lopta na centru i kad krene posle toga već. Jer Partizan ima takve igrače koji mogu da menjaju mesto. Recimo i Lazar Marković i Mali Ninković mogu da promene mesto u toku igre i neće se osjetiti nikakva razlika. Bez obzira na kojoj poziciji krenuli u utakmicu. Pa eto, kažem, nećemo žuriti sa tim štoperom jer nam treba četvrti štoper u toj liniji. Mi imamo igrače koji mogu u nekoj situaciji da igraju na tom mestu, nije njihova prirodna pozicija, ali imamo Malog Ostojića na koga svakako treba obratiti pažnju, imamo Ivanova koji je reprezentativac Bugarske, imamo Malog Stankovića koji isto tako momak koji će dobiti šansu svoju. To je to što mi imamo. Ja mogu da pričam o Bogdaninku Malu, mogu da pričam o ne znam kome, ali ovo je Partizan s kojim ja raspolažem i s kojima ćemo probati da napravimo nešto.
Pa dobro, svakako da je Robi doneo nešto novo. Kao trenera ga nisam nešto posebno analizirao jer nisam imao potrebe za time, ali upoznaću se sa stilom njegove ekipe u narednom periodu, ali činjenica je da Crvena zvezda u posljednjih godinu dana igra mnogo, mnogo bolje nego što je igrala do tada. Ja sam gledao Crvenu zvezdu na toj utakmici protiv nas, taj posljednji derbi. Mislim da je Zvezda dosta unapredila igru u odnosu na prethodne sezone. Biće veoma zanimljivo vidjeti kako će se odvijati situacija naredne godine. Ali drago mi je da je Crvena zvezda napravila tim, jer konačno ćemo imati jednog ozbiljnog protivnika u priprema za ono što nas čeka u Evropi.